Dragi moji, čao, dobar dan, dobrodošli u nove inspiracije. Ja uopšte ne znam kako će ovo da izgleda, nemojte da zamerite na kvalitetu, nemojte da zamerite na mom outfitu u pidžami. Sam inače, H&M je pidžama i ovde u Zagrebu imaju fenomenalan H&M. Uopšte u Hrvatskoj, iskreno rečeno, mnogo, mnogo, mnogo je bolji nego kod nas, nama bukvalno neke krpe uvaljuju. Do tog zaključka sam došla, ali to je sve sada nebitno. Dakle, ovo je jedna totalna opuštencija u kojoj nema ni make-upa, ničega, znači ni frizure, ali tu sam ja uz ogromnu želju da nešto uradimo, da vam prenesem ovu atmosferu i da pričamo tako nekim lepim ženskim stvarima. Kao prvo, oduševljena sam. Juče sam bila, odvela me moja draga Ana Rucner u Med Kontura Estetika kliniku, ne znam kako bi to nazvala. U svakom slučaju, ljudi se bave neinvazivnim anti-age tretmanom i preoduševljena sam kako oni to rade. Radila sam face up i radila sam mezoterapiju lica i sada bukvalno, ali bukvalno nemam ništa na licu. Lice je malo crveno, ali dobro, mislim, to će da prođe, još pogotovo što je jako velika vrućina ovde u Zagrebu. Izvinite, zgodnije mi ovako. Velika je vrućina u Zagrebu, koliko znam, velika je vrućina i u Srbiji, i u Beogradu. Tako da, ono, uopšte se ni ne šminkam, ni ništa, vrlo malo. I kažem, koža mi je, ono, zablistala posle bukvalno dva tretmana kod ovih ljudi koji su pritom ekstremno ljubazni, divni. Imaju sve vreme ovog sveta za vas, vrlo vam onako lepo daju savete i suština je u stvari taj neki neinvazivni metod, korejski koliko sam ja shvatila, ali o tom potom, pošto ovo nije video o tome, samo sam htela da vam se pohvalim zaista kvalitetom kože. Imala sam i tu sreću da na ovom putu upoznam predivnu osobu koja vodi, pardon, House of Nature Hrvatska. Znači, proizvodi su totalno organik, prirodni i to je zaista čudesno. Sad sam se totalno prebacila nekako u taj mod. Koristim Anine preparate, zove se Ana Škrinjar. I potpuno sam oduševljena njenim preparatima, divno mirišu, ima neki serum koji je totalno, ali totalno čudesan i to ću vam malo kasnije ovde pokazati. Tako da, eto, uz te preparate stvarno onako lepo se osjećam i super mi je. Uopšte, da, ja uopšte nisam ni rekla gde sam, šta sam, vi koji me pratite znate, znači u Hrvatskoj sam, bila sam u Dubrovniku, sada sam, ja nikad ne znam, ono, užasno me dekoncentriše, brate, kad imam kamermana, znam gde da gledam, onako, budaletina neka, luda nasta. U svakom slučaju, bila sam u Dubrovniku i tamo sam propratila festival Ana u gradu, moje drage prijateljice Ane Rucner, koja me pozvala na taj festival. I eto, počastvovana sam stvarno što sam bila deo te njene ekipe i bilo je jako, jako lepih stvari, od kojih je kruna svega koncert na Srđu. To se ovde zove Pozdrav ljetu, gde znači Ana, ovaj put su bili muzičari i Vedran Milkota se zove, Mlikota je, mislim, se zove njihov glumac, koji je izgovarao poeziju i tako da je to potpuno jedan autentičan, divan doživljaj u kome, ljudi, ja ne mogu da se namestim, ovo je strašno,
doživljaj u kome vi slušate, znači, muziku, Anu i slušate i gledate izlazak sunca. Tako da je potpuno bilo fenomenalno. Otišli smo iz hotela u 3 sata, znači oko 15 do 3, i koncert je počeo u 5, traje oko sat vremena. Pritom je sa Srđa fenomenalan pogled na Dubrovnik i zaista je jedan onako doživljaj. Presrećna sam što sam to doživjela. I eto, kad sam se spremala zapravo, Ana i ja smo se upoznale preko inspiracija, i kad sam se spremala za te prve inspiracije u kojima je Ana bila moja gošća, ja sam naišla na taj pozdrav ljetu i sve je bilo tako fenomenalno. I to nebo, i Ana, i muzika, sve je bilo božanstveno. Ja sam rekla sebi, Bože, kako bih ja volela da ovo doživim. I eto, ove 2 godine kasnije, ja sam to doživela. I ne samo da sam doživela, nego sam, ono što u stvari najvrednije, upoznala neke zaista predivne ljude, ostvarila neka divna prijateljstva. Tako da, eto, moram, ja ne bih bila ja ako bih rekla da vidite, ne mora ono, ne znam, vorteks i zračenje, privlačenje, znači, vrlo jednostavno, hrišćanski, privučete prave, dobre stvari, bez ikakvih ono mantranja, vizualiziranja i tako dalje. Moram malo oprostiti. Ne, baš sam razmišljala o tome, eto, kao sad bi neko, eto, ja sam primukla, ja sam, ne znam, zračila, privlačila. Nije, brate, jednostavno, žela sam da dođem i došla sam i prelepo mi je. Druga stvar, devojke, moram da kažem, nadam se da moj muž ovo neće gledati, obožavam ga i sve to, mi tako je dobro isto, ono, malo otići, izbrisati negde sam i ono, ne znam, tako muvati se, ne znam, totalno ono, brate, devojački haos mi je po sobi, sad ćete da vidite, nemojte zameriti na tome, ali ja, brate, radi šta hoćeš, ono, bacaš, dođeš i baciš cipelu, ono, preko cele sobe, ja, ono, kao, padneš na krevet i bukvalno te, znači, boli uvo i nikome ne polažeš račune, tra, tra, tra. Ali ajde, mislim, možda nije cool baš da tako pričam. Uglavnom, super mi je, pu, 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 pu. U Dubrovniku je tako bilo dobro. Bila sam u super hotelu, sa super pogledom. Ovo sad zvuči ono kao neko hvalisanje. Ne, ja samo, kako da kažem, želim da vam prenesem tu lepotu, bre, da ono, da zajedno uživamo. Objavljivala sam fotke i 1000 nekih me i ono kao, hoćeš da budeš moj ambasador ovog, onog. Mislim, na kraju su, ne znam, stvarno, totalno blesavo. Ali dobro, sve je to slatko, moram priznati. Ima zanimljivih tih nekih ponuda, ima gluposti, ali stvarno ima vrlo zanimljivih ponuda, što isto, mislim, da se ne lažemo, super. Ja počnem da se znojem, oprostite, molim vas. Tako da Dubrovnik je bio sjajan. Bila sam na izložbi fotografija, ne mogu sad iskreno da se setim imena čoveka, Ana me vodila, znamenite Hrvatice u biblijskoj povijesti, jeli. Tako da, ono, znamenite Hrvatice kao ilustracija biblijskih likova. Ana je bila Estera ili Estera i tamo sam videla Severinu Seve, koja ona, mislim, dala neke silne intervjue i ona, dobra je riba, nema šta. I tako, bilo je još zanimljivih ljudi. Upoznala sam jednu divnu, toliko inspirativnu osobu koju pozdravljam ovom prilikom ako bude gledala. Rekla je da će me zapratiti jer tako smo jebeno kliknule jedna na drugu. Anđa Marić se zove. Inače, jako je poznata bila hrvatska pevačica i desila joj se bolest, mijastenija gravis, i
Anđe sada nešto teže govori, teže se kreće, ali ljudi moji, koja je to inspiracija videti takvu ženu koja ono, kaže, ma jednostavno rešila sam da dođem, ne interesuje me, doterala sam se, došla sam, ja mislim da ona je bila Miss Hrvatske, čini mi se. Predivna, prelepa osoba koja je pritom imala i neku tešku privatnu priču da sada ovde, mislim, javnost to u Hrvatskoj zna i eto, vidite, ljudi, nemojte mnogo da se sekirate jer najebete, znači, manite bre sve, uživajte u životu. Uglavnom, Anđeo Lutko, ako gledaš, puno, puno pozdrav za tebe, stvarno me je impresionirala kako je želela da ustane, da se fotografišemo i mislim fenomenalna, fenomenalna jedna žena. Ovo isto moram da kažem, potpuno sam, sad ću onako malo neskromno da zvučim, ali ljudi moji, ja sam potpuno fascinirana koliko ljudi u Hrvatskoj zna za mene. Znači koliko ja ovde imam pratilaca, to nije normalno. Mislim, stvarno nešto sam i stavljala i na Instagram i to su tako lepi ljudi. Znači, prolazim, ono kao čujem, Žana! Ja se okrenu, ono, devojka stoji, deli flajere, grli se sa mnom, ej bre to, koliko jebote, ko da je Elvisa videla. Znači, meni je ono neverovatno koliko smo nekako se ukačili i isto mi je drago, ja se tujko znojim, oprostite, isto mi je drago što su se mnogi ljudi preko mene nekako povezali. Zaista sam ono, kaže mi Ana Škrinjar, sa kojom sam inače snimila emisiju, to nisam rekla u njenoj radnji, koju ćete uskoro imati prilike da vidite na kanalu. Kaže, jo, pa ja nisam znala, pa moja mama te prati, pa moji prijatelji te prate, pa i onda mi slala mi ona gomilu tih nekih fotografija ljudi, znači ljudi, hvala vam, do neba vam hvala, divni ste, zahvaljujem se svim ljudima i koji su mi pisali i koji su me zvali ono da se vidimo na kafici u Dubrovniku i tako, bilo je ono ludilo od tempa jer su stalno bile neke akcije sa Anom i da, sa njenim dečkom. Ana ima sjajnog dečka, Marka Duvnjaka, koji je muzičar, svira bubnjeve i trubu i oni nastupaju često zajedno i zaista fenomenalno. Pogledajte obavezno, ukoliko niste, njihovu verziju Game of Thrones, imate kod mene na Instagramu, ja sam to nešto snimala kad su nastupali. Bio je tu i Vlado Kalember, Vladiška, Vladek koji, ljudi moji, i dalje ubija kako je dobar frajer. Tako da ono, objavila sam sliku sa njim i onda je bilo kao, jo, zavidim ti, moja soba je bila oblepljena posterima, kako čovjek dobro stari, stvarno fenomenalno izgleda i uopšte nije ni čudo što je bio takav, jeli, super star i dalje je i vrlo drag, prijatan čovek i jako dobar frajer, zaista moram priznati. Znači, jednom frajer, uvek frajer. Tako da, eto, i Vlado Kalember. I znam da ću se setiti još mnogo, mnogo toga, ali pošto sam planirala ovde da napravim i kao tur neki hotelske sobe, da otprilike, čisto onako, eto, palo mi na pamet da onako, znaš, na brzinu ono da prođemo kroz neke stvarčice koje su onako, eto, tipično ženske, a ja ću pričati još o Dubrovniku i uopšte i o Zagrebu, jer zaista provodim mnogo lepo vreme. Ovde su svi u hotelu jako ljubazni, ovaj hotel inače Esplanada u kom se nalazim i stvarno onako klasi hotel i jako je dobra usluga. Egg Benedict, ko dođe obavezno doručak i super je ekipa, super su ljudi, jako uslužni. Imate neku foru sa kupkama, kao izabereš kupku i onda u svaku kupku ide različita klopa. Na primjer, ne znam, uz lavandu idu voće i neki džusevi,
uz nešto drugo imate magnoliju, valjda ne mogu da se setim, kao dobijete čašu vina i neke fenomenalne sireve i dođu dve žene koje vam pripreme tu kadu sa sve onako laticama. Ja sam lenčuga i ne volim da editujem i mrzim me sada da ubacujem, nemojte da se ljutite, ali pokušajte da zamislite fenomenalno je stvarno, kao te latice i onda ti upale sveće i ti ono, kaš sebi, evo te, čovječe, uživaj bre, život je jedan. Stvarno, posle ove boleštine i korone i silnih ljudi koji smo izgubili, mene samo interesuje sada ono, zezanje dobro, sprdačina, pozitivna atmosfera, mrak, ništa, mislim, to ono, niti imam živaca, niti imam snage za to, naravno. I dalje ću se baviti ozbiljnim temama, da mi se ne uplašite, ali generalno stvarno želim veselje i želim radost i vidim da se i vama dopada kada ubacujem vide ovog tipa. Dakle, Esplanada je top, sve je top, dizajn, ja mnogo volim dobar dizajn. Volim ono lepa mesta i ne znam, to me nekako stvarno napaja mi dušu. Uživam tako sednem, uzmem prosecco i gledam ono, ne znam, gledam šta se dešava oko mene. Što se tiče ove korone i situacije sa koronom, oni su dosta u odnosu na nas su onako rigorozni, znači ono upozoravaju te u hotelu ako nemaš masku i tako dalje, tako da taj moment je malo uz ovu vrućinu, ali dobro, šta da se radim, pridržavamo se tih nekih stvari, u taksiju je maska obavezna, na ulici nije, dosta ljudi se ovde vakcinisalo, eto, to sam isto primetila, tako da, eto, to je neki mali i korona update. Ne znam šta bih još dodala vezano za Zagreb i Dubrovnik. Mislim, snimaću svakako ja još o tome, jer toliko je bilo impresija i toliko svega da svakako nemam nameru da propustim to. A sada ćemo da obavimo mali tur. I krećemo. Ćao, to sam ja. It's me again. Dakle, evo, ovo je moja sobica u kojoj devojački uživam. Ne zamerite na ovoj klopi, nisu izneli još. I ovde možete da vidite koji sam ja edikt što se tašni tiče. Pa ćemo samo malo da prođemo kroz njih. Ovo je twin set Croatia. Potpuno sam poludila za tim brendom. Jako su dobri i mnogo su mi se dopali i baš je onako bila ljubav na prvi pogled. Eto, zahvaljujući Ani Rucer sam otišla tamo do njih, pogledala sve što imaju. Naravno, možete i vi da odete ništa, nego šta ja znam, eto, tako malo smo nešto snimale, neke klipiće. I super je, ovo je onako, malo mi je u fazonu Diora, ali baš mi se, i Chanel, ali uklapa mi se totalno u sve. Ovo je drugi twin set, koji je onako letnji, znači providna varijanta, može da se nosi i ovako. Evo. Šta sam danas sve nosila? Ajmo brzo in my bag. Šta ima žena in her bag? Imam četku, mada se nikad ne četkam napolju. Ovde mi je lova. Imam ogledalce. Ne šminkam se uopšte sada skoro, tako da nisam nosila ni ruž, ni ništa. Obaveza nove i za dezinfekciju, ovo čudo. Jednu maramu da me sunce ne opali, da ne padnem u nesvest. Da, imam ovu aloe vera vodicu koja je fenomenalna, to je Kotoderma, znači koja mi je mnogo rešila problem osetljivosti kože i malo pre sam pomenula ove priče o ambasadorima i nakitu i razno raznim brendovima, evo ovo je Beliza Desires ili Desire valjda, koje, ne znam, koja mi je poslala neki nakit.
I uz moj kod Žana Pariz imate 75%, znači popust. Možete da pogledate, imaju stvarno slatke stvarčice. Ovo sam ponela, ne bi li se fotkala. Dakle, to je to što smo danas nosili u tašni. Što se literature tiče, Elon Musk, njega sam ponela na ovaj put. Obožavam ovog čoveka, toliko me radi, toliko je genijalan i pametan i vizionar i volim vizionare, volim ljude koji ono piče dalje, lud je ko struja. Ja ne znam da li je malo slika zamagljena, oprostite, molim vas, mrzi me da ponavljam sve iz početka, mislim da će ipak moći da ovo da prođe. Dakle, Elon Musk koji ono bavi se svojim decom, ja mislim da ima ono otprilike 5 sinova ili tako nešto i ono totalno je lud za svojim decom, menja ribe i jako mnogo radi i uopšte, eto, proučite čoveka, jako, jako je interesantan. Evo, how the SpaceX and Tesla is shaping our future. Znači, čovek koji menja našu budućnost, svakako je interesantan i vrlo intrigantan. Bez plazme niđe. E, ovde su sad ove, ovo žutilo njihovo, moram se updateujem šta se dešava, evo Sanja Doležel, bla bla bla, Gracija, Story, L i Gloria. To ja volim onako, mislim, opuštam se malo, čituckam, što kažu, red žutila, red kanta, ovde mi stoje stvari koje više neću da, ono, to neću nositi. E, da, ovo sam htela da kažem. Dakle, ovaj parfem, svi me pitaju, pošto njega sam ponela i njega uglavnom, znači njega stavljam, ovo je inače Zora Nah, ljudi, gold, vanila. Ja sam totalno odlepila na ovaj parfem i stvarno po Hrvatskoj me svi pitaju, tako da svaka čast Zora Nah, odličan parfem, parfem, dopada mi se jako i on mi je totalni hit ovog leta. Tu je voda, ovde imamo jedan čoker koga više ne znam gde sam uzela. Ovo su te latice što sam pominjala da vam naprave kupku i tako da mi je super cool da ih držim pored kreveta. Moram ovo sada da vam pokažem. Na ovo sam odlepila. Znači, ovo je tako dobra tašna. Ovo je neki italijanski brend, ja uopšte ne znam koji. Našla sam ga u Dubrovniku, ali tako je, mislim, tako je punk, tako je, koža je, znači, fenomenalno je kako je, brate, urađeno. Evo, vidite, pogledajte, strava je, totalno. Je t'aime Paris, evo, mislim, ono, Francuska, ovo sam ja, ovo je tašna mog života. Majke mi rođene, ovo odlepila sam i još sam kasnila kao na koncert i bilo je hoću, neću, hoću, neću, hoću, neću. Znate oni trenuci kad se preznojavate, ko da idete na giljotiniranje, jebote, a ne kupujete, ludilo jedno, i na kraju sam prelomila i drago mi je jer je obožavam. Eto, ovde imamo to neko isto ove male tašnice, moju ovu koja je prošla sve i svašta stvarno sa mnom i koja je legenda, nema tu šta. Ovo sam u Dubrovniku pazarila i jako je onako, super mi je letnja varijanta, mislim. Uopšte ne znam šta je, možda je čak i turkiše, ali baš je ono, gotiva, sviđa mi se jako, da. Tako da, to je novitet. Ovo je hrvatski brand Navy, top tašnica letnja. Jako mi se svidela i ono, fotkala sam se već sa njom i super brand je taj Navy. Viđala sam ga u Rovinju, sad evo u Dubrovniku i ovo je isto Navy. Znači, muš kad mi vidi ovo sve, ima da me ono, mislim, izbacit će me jebote iz hotela. Evo, ovo je Navy koji je super.
jako dobro urađeno, jako, stvarno dobar, baš je dobar kvalitet i tako da topla preporuka. E, ova tašnica mi isto hit leta. Viđali ste ih sigurno, baš je cute, ono, i baš se lepo slika i medena je i volim je. E, ovo je H&M. Ovo je H&M koji deluje vrlo elegantno i baš onako skupo deluje tašna. Jako je neka pristojna cifra, ne znam da li je, mislim, ono tipa 20 evra ili tako nešto. I ovo sam poklonila, prošli put sam kupila ćerki i ona se ne odvaja i sad rekao daj da ja uzmem sebi. Ovdje uvijek nešto moram da gricnem, obožavam ove slane keksiće. Što se obuće tiče, bila sam onako prilično dobra devojčica, tako da ajde, obuće još, Bože pomozi. Sada ulazimo u... Jel čujete ovo krckanje? To ljudi užasno nervira. Sada ulazimo u... Da, kupatilo. Njegovo veličanstvo kupatilo. I sada ću, to ste mi tražili, onako malo brzinski da vam kažem šta je to što ja nosim na put. Mada, ne znam, ovaj put sam stvarno bila, inače sam ja stvarno manijak i to su ono, bukvalno je kofer ovih raznih pizdarija, ali ovaj put sam se stvarno kontrolisala i mislim da sam izabrala ono što mi je nekako najbitnije i najosnovnije. Eucerin, faktor 50, nikako. Znači, pogotovo sad posle ovih stvari koje sam radila, ovih mezoterapija i jako bitna stvar, znači da se stavi zaštita na lice. Ovo je mnogo dobra stvar, ovo je cikoplast, znači La Roche-Posay, ovo toplo preporučujem. Ono, za oštećenu kožu, za šta god da vam se desi, samo ovim natepkate i vrlo brzo rešava stvar. Bioderma, ovo je nešto što redovno koristim i odlično je za moju kožu, za sve osetljive kože je jako dobro. Ovdje imamo ovaj Neven koji sam dobila na poklon od Nikole Gačića iz Med Contoura Estetike. I kaže da je to nešto čudesno, isto i da je taj Neven isceljujući, nisam još uspjela da otvorim, ajde ovdje. E, ovaj SVR, ja mislim da sam već pominjala, ovo je mnogo dobra stvar za osetljivu kožu, jako, jako dobra. Onda imamo Biodermu, isto Bioderma za sve ljude sa osetljivim licem, Vichy i Normaderm. Ovo koristim za umivanje, a koristim i kao skrab i kao masku, tako da je vrlo praktično za putovanja. 3 u 1. Ovdje imamo Armani Desodorans, da ne ubijamo ljude smradom. E, sada je ovo što sam pričala malo pre o Ani Škrinjar i o House of Nature. Croatia, dakle, ljudi, ovaj serum je čudo. Pogotovo da sam ono počela da verujem u onu priču o J.Lo i maslinovom ulju, mada naravno mislim to je laž, ali ovaj serum je tako dobar i tako regeneriše kožu i tako je ono, mislim, ono natrackaš se sa njim i bukvalno ti ništa ne treba. Tako da sve pohvale za ovaj serum. Evo, mislim da... Ana inače šalje to i za Srbiju, da znate. Pa eto, ukoliko budete zainteresovani. A ovo je body lotion, koji je fantastičan. Mene podsjeća, ona ima više tih nekih mirisa i sastojaka. Evo ovdje je... Ovdje su walnut and mint i meni nekako miriše, mi ne znam, malo mi miriše i na Niveu i onda me podsjeća na more i na moju mamu kad sam bila mala i taj period ono ušuškanosti,
Tako da, jako, jako dobar proizvod. Ovo isto, ja sam manijak, znači, što se tiče ovog dela oko očiju, podočnjaka i to stvarno rigorozno vodim računa. Ovaj Aven je fantastičan, on je isto za osetljivu kožu. Ako imate neke tips, neke savete, molim vas, obavezno mi dole u komentarima stavite. Ovo isto, Ana Škrinjar i njen House of Nature, deo koji ide ispod očiju, koji je jako dobar. Mogu da kažem da je čak jači od ovih Lancoma i Čuda. Sada imamo ovo Generifique Lancome, koji, eto, ja godinama koristim i ovo je jako dobra stvar. Znači, ovo je serum koji je moćan. Ovo mi je preporučila divna prodavačica u Sephori u Srbiji, Innisfree, i ovo je neka sleeping mask with green tea, koja nenormalno dobro hidrira. Znači, obavite sve što imate, stavite sve što inače stavljate na lice i posle toga stavite ovaj Innisfree i stvarno se budite sveži. Tako da jako, jako, jako preporučujem ovaj proizvod i baš hvala toj prodavačici što se setila toga. Ovde imam Bioderm mleko za telo. Ovo su tako, uvek nosim te neke male, ovaj Life Plankton Bioderm, to je isto kao neki eliksir. Znači, potrpam gomilu tih malih jer ono nikad ne znaš, jeli, zatrebaće ti. Ovo je isto Lancome ovaj serumčić za light pearls, za deo koči, on posvetljuje, znači, pigment. Imamo Biodermu, ovo je za mene najbolja micelarna vodica, definitivno, stvarno. Sviđa mi se ona Mixa i La Roche-Posay je dobra, ali Bioderma mi je stvarno ono top i numero uno. I ono, kad god imam te neke alergije, pizdarije, Bioderma mi je jedina ne pravi haos. Ovo je isto La Roche-Posay, isto je za osetljivu kožu. Mislim, ja to ponesem, pa kao, ne daj Bože, ako nešto krene da luduje. Sad nisam, iskreno rečeno, koristila. Ovo je Antirić Lancome, tako da, eto, ja kombinujem ono što kažu Nature i ova zla sa puno otrova kombinacija. Sad idemo da vi... ovaj Too Faced, njega koristim, znači on mi onako, ne znam, njega jedino sada leti stavljam, tečni puder stavljam jedino kad snimam, i to Kat Von D, moja šminkerka mi uvijek stavi. Kat Von D toplo preporučujem, o tome sam već pričala, a ovaj Too Faced ide ono bez tečnog sada, jer je jako vrući, prosto ono zgnjecaš se i izgledaš potpuno bez veze, mislim, tako da taj efekt stvarno treba izbjegavati, još pogotovo ako imate ove fine neke linijice, borice oko očiju, to se upadne, pa izgledaš stvarno, sačuvaj me, Bože. Ovu masku sam dobila juče, firming, znači sa kolagenom, od Nikole iz Med Konture. I nisam još probala, ali mislim da je odlična. Ana Rucin mi je rekla da su im maske fantastične, tako da se radujem da ovo probam. Ovo je paletica Kat Von D. Mnogo volim njen ovaj dizajn i eto, to su tako te neke boje. Ja inače jako volim Kat Von D i ne znam, ona je onako pravi artist, žena, mislim, i ne znam, meni taj gotik fazon uz nju ide i jako cenim to što radi, uz to je super i muzičar i baš je umetnica. Catrice kozmetiku volim i evo sada jedne anegdotice. Znači, dvomila sam se da li da uzmem ovaj Catrice zbog ovog Astrology. Znači, ono, kad sam izašla iz New Age-a i totalno, ono, bukvalno sve što vidim što me podsjeća, ja, otprilike,
skočim 3 metra unazad, ali ovo sam ipak uzela i nisam se pokajala, bila kao daj bre Žana, ne prećeruj. Tako da, evo, ovaj Catrice dosta cepam ovog leta, znači imam i mat i ove kao highlighteriće. Jako dobar, dobra rumenila i eto, zanemarimo ovo astrologe, ali stvarno, ono, baš sam skapirala, pre neki dan gledam i kao, jebote, koliko sam ja bila time opterećena da ja, da nisam želela ovako dobar proizvod zbog naslova. I uopšte ogade nam tako, neke stvari su mi baš ogadili, iskreno rečeno, ali evo, tu je. Ovo je Ja Emina, znači Emina Jahović, preporučila mi je u Liliju prodavačica i mogu da vam kažem da joj je jako dobra kozmetika, uopšte se nisam pokajala, postojana je, dobra je boja, ovaj sada trenutno stalno koristim jer je tako svetli i njud je i kažemo ne šminkam se, njega stavim i to je to. Takođe, ove Drama Queen Aurini proizvodi su jako dobri. Evo ovde imam još jednu auru. Ja tu tako ponesem, pa ono... ovo je moj favorite korektor. To je Fenty, znači, by Rihanna. I ne znam, zaista mi nekako od svih, zaista moram priznati da sam svašta probala i imam svašta, ali ova Rihanna je zakon, zaista konza. Da, ono što redovno stavljam, to je ova Catrice-ova maskara za obrve, koja je jako dobra, znači Catrice. Catrice je odličan, ljudi, nema tu šta da se, gde je ovaj, je, e da, evo, ovo rumenilo, Eminino, Ja Emina, je mnogo dobro i dvomila sam se, sad je teško otvoriti ovom jednom rukom, ali pokušat ću, sreće, prati hrabre, ha, otvori se, da mi se izblamiram, be, ovde neće se otvori, evo, izvinite, moram ovako. Znači, dvomila sam se, pošto ovo delo je mnogo narandžasto, ali stvarno nije, evo pokušat ću ovako da vam jako lepo izgleda, još pogotovo kad dobijete malo bojicu, tako da nisam htjela ono klasično sve neko brownilo, nego sam evo ovo izabrala, ovu kombinaciju i bravo za Eminu Jahović, lepu, talentovanu ženu. Da li ima još nešto što bih vam mogla pokazati da zavirimo ovde u... E da, evo ga ovde Make Up Forever. Njega sam prevarila sa Rihannom, ostavila sam čoveka i šta ja znam, zaljubila sam se u Rihannu, ali vrlo često i njega nekad stavim kao bazu, znači odličan je, ali nekako mi je, ne znam, ta Rihanna mi je ono top. Mislim, uopšte je Fenty ludilo jedno, uzela sam i neki tonik koji je jako dobar, isto na preporuku te sjajne žene i super je taj tonik, ne mogu sad da se setim kako se zove, ali isto, mislim, Fenty u svakom slučaju imate tu kolekciju, pa možete da nađete u Sephora. Ovo je jako dobra stvar i baš se moja šminkerka oduševila, a kad ona nešto odobri, to znači da je top. Ovo je znači L'Oreal mat varijanta, jako mi je nezgodno ovako sa jednom rukom. Jako, vrlo je postojan i dobra je i boja i eto, mislim, totalno sam tako u tim nekim nude varijantama. Ovo su tako te neke kremice koje, kažem, prosto volim da im, mislim da sam imala još nešto što sam želela da vam pokažem, ali e da, ovo je jako dobro, samo moment jedan. Ovo sam nedavno otkrila, znači Christian Breton, jeli. Ovo je za isto varijanta za Liftox, za deo oko očiju,
jako dobro zateže, neka vrsta seruma. Ovaj urijaž je top. Top je urijaž, jako dobro hidrira, isto je za osetljivu kožu, tako da sve preporuke za urijaž, ovde je neki isto mali lankončić, ako dete, ono, volim tako te male slatke stvarčice. I, da, Kat Von D maskara. Eto, znači, Kat Von D, nju jako volim. I Pupu isto koristim. Pupa i Kat Von D su mi top maskare, ali kad sam povela na putovanje, Pupu sam ostavila kod kuće. Ovo je isto Christian Breton, ili kako se već zove, njegov antirid, koji je vrlo pristojan, znači, okej je. Okej, nije nešto sa neka senzacija, ali je okej, eto, mislim, nije bačena lov. A, eto, dragi moji, mislim da sam sve pokrila. Evo, malo i mene da vidite moju raščupanu kosu. Nadam se da ste uživali, da ste saznali nešto novo. Ukoliko želite još ovakvih videa, pišite. Također, molim vas, podelite sa mnom svoje iskustva. Znate da sam, da volim sve te stvari, da me to sve zanima. Pišite, predlažite i uživajte u životu i u lepim stvarima. Voli vas vaša Žana. Bye bye!